Dobrodošli u novi video. Danas sam vam htio pokazati da je Shaila rodila moje bebe. Znate već svi Shailu. Gore je slika. Ali ona je rodila bebe. Znači sad ću vam pokazati. Znači morate biti jako tihi. I polako morate biti. Baš ne vidite dobro. Sad ću da smaknem. Još vidite, vidite ono, vidite tamo one male glavice. I to su male bebice. Tako da, jako morate. Ja snimam za YouTube. Mama, što ješ na bebe? Baš su slatke. Dođi sa nama. Idi, ti snimi, ti si kamerman. Dođi. Ajde. Sisaju. Možemo mi kao tako malo da je pomazimo. I neće im ništa biti. A Shakla, nemoj da. Ako si osjetila neći drugi miris, to je varno. Ima veze to. Kako se isteže, kako se rasteže. Vidi kako se rasteže, kao ona naspavao se. Ono, spavali su se sad. Vidi ovu bibicu, Shakla. Baš ti braniš bibice. Evo, ako ću sam malo po glavici. Ja, šta kažeš ti ukaši na bebe? Jesu simpatiše? Sa prsom, brate, ja im pomerim glavu. Pa skroz su nežni, mali. Koliko sam ovako uradim. Evo ga i Teodor. Ćao, Teodore. Nasmeši se za kameru. Ćao, Teodore. I... Ovako radi. I... Opa. I...